Otac Pior pričaše ovo. Dok sam još bio mladić, moj duhovni otac pođe ocu Loginu i mene sobom povede. Na putu mnogo se zamorih od vrućine, znoja, žeđi i oslabih. U tome javi mi se u srcu i umu pomisao. Kakva je korist od takvog truda, gladovanja, žeđi, bdenja, stradanja i pustinskog života? Zar nisi mogao u Aleksandriji provoditi dane u tišini pobožnosti i u strahu Božijem pobožno živeti? Ja se u svemu saglasih sa ovim đavolskim mislima i reših da se čim se vratim u ćeliju, pobegnem od svoga starca. Sa tim mislima stigo smo ćeliji starca Logina i posle molitve sedo smo. Pateći od žeđi, ja spazih sud sa vodom i htedoh da se napijem bez blagoslova starčeva. To opazi otac Login i razumevši sotonsku borbu sa mnom, odmah usta, zadrža mi ruku i naredi mi da sednem. Zatim priđe sudu u kome je bila voda, prekrsti ga i sede. U tome poče đavo u sudu šumiti i vikati. O, teško meni, teško meni, o, kuku meni, izgoreh. Oslobodi me, zli starče, i neću se više vratiti ovamo. Htedoh drugog da ulovim, ali sam u zamku upadoh. Čuvši ovo, ja se sav promenih i počeh drhtati. Starac priđe sudu i reče đavolu: tako mi gospoda Boga moga, Isusa Hrista, nećeš izaći odavde dok ne kažeš sve prevare i lukavstva tvoja. Đavo mu odgovori: starekanjo, daj mi da izađem. A Login reče učeniku svome Pioniju: čedo, uzmi daščicu, piši sve što od ovoga nevaljalca i lukavoga besa izađe. On uze daščicu i poče pisati. Tada poče bes kukati i govoriti: ah, beda, ja sam jedan od besova koji se sa hrišćanima, monasima i sveštenicima bori, dosađujući im. Smučujem isposnike i pustinjake, a osobito one koji mi se pokoravaju. Ja sam koji podstičem na uzaludan gnev i u gordost bacam i kavgu svađu zamećem i navodim da jedan drugog klevetaju. Ja sam onaj koji pomračujem um njihov i okamenjujem srce njihovo. Ja sam onaj koji ih u vrijeme molitve zbunjujem, potamnjuje misle njihove, skrnavim savest njihovu. Protežu se u crkvi, maštaju, lete im misli koje kuda, staram se da brzo govore molitve. Ja sam koji pri pevanju u tugu bacam i dremež i spavanje stvaram im i u lenjost stavljam te traže sebi podupirače ili naslon kad su na molitvi. Ja sam onaj koji za vrijeme molitve utičem na njih te se smeju i drug s drugom razgovara. Ja sam onaj koji za vrijeme pevanja pobeđujem telo i uznemiravam te često izlaze napolje i drug druga kleveta. Ja sam koji ih na blud navodim i pohotu porađam u njima i u preljubu privodim. Ja ih na neumerenost u jelu i piću navodim, te i tako stvaram zamke bludi. Ja navodim na srebljoljublje i na osorljive odgovore i staram se da drug druga mrzi, da laže i prazne riječi govori, a u isto vrijeme učim ih osuđivanju. Ja ne dam da se izmire koji su zavađeni da ne bi duhovno živeli. Ja porađam u njima taštinu, gordost, te postaju bestidni i bez straha, netrpeljivi i samovoljni. Ja teram monahe iz manastira u manastir, progonim ih od mesta do mesta i od varoši do varoši. Ja porađam lažna maštanja u snu i savjetujem ih da iz manastira odu, da svoga učitelja preziru i da veruju u snove kao u istinite i hulne reči u srca njihova sejem. Zastrašujem ih i slabim njihove duše, učim ih prevari, licemerju i da ugađaju ljudima, a ne Bogu. Učim ih lukavosti, nepokornosti, neposlušnosti i gunđanju. Ja ih savjetujem da se lepo oblače i nameštaju, banje i lekare da posećuju. Ne dam im da se peru od grehova i učim ih da tajno krijući jedu i da se ne ispovedaju. Ne dam im da se peru od grehova ni da u čistoti žive. Upućujem na njih praznovanje praznika po svetskom i na proždrljivost i na pijanstvo. Ja im ulivam visokoumlje i pometnost i utičem da traže starešinstvo nad drugima. Ulivam im i razum
da su oni pametni, mudri i da bi drugi trebali da ih smatraju za svete, pametne, učitelje, a pritom i da novaca imaju i da preziru vrline. Ja ih učim da se kunu, a da zakletvu ne održavaju. Ja navodim ljude rukobludu i na stidni blud navodim. Ja ih podvrgavam postu i trudu. Više njihove moći i snage u jarost ih bacam i bolest na njih navodim, pa zbog bolesti gonim ih da jedu meso, da se u banjama kupaju i da se zbludi dotaknu isceljenja radi. Ja sam onaj koji ih smetam u radu i učim lenjosti, pa posle upućujem ih da prose i tuđim se znojem hrane, te tako im stvaram krivicu za koju će na strašnom sudu odgovarati. Pored ovoga, bilo je još raznih načina kojima zli duh vara narod, neverni i maloverniji.